Ide, brat. Šta se dešava ovako sa restoranima? A, ne znam, moram da vidim sad kad se vratim u BG za, koliko sam rekao, za oko dve nedelje, da vidim sa Kinezom, brate, šta se dešava, nego jebi ga, morat će da sačeka dok se vrati. Šta ti ono ispričao, brate? Šta mi je rekao? Rekao mi ono Shin Hyun Han, jo, ali jednostavno, naš, ja ne mogu to tako, razumeš?